Kad nemaš pare, ne možeš da napraviš ništa. I oni daju za futbol, daju za basketbol. Kao, evo, a boksački klub je, rekao sam i pre, da je Cibona je bila u basketbol, mi smo bili u boksu. I sada ne daju, da ne daju znoj, da ne daju. Evo sad, imao sam jedno puno boksera koji su mi otišli vani, koji su otišli da radi tamo da boksuju. Ja sam i napravio, ja sam radio tu, ja verujem da je jedno 100 boksera koji su mogli da idu na olimpijade, na svetsko, ovo su mi pobegli, su mi otišli. Ma sve su te teške mečevi, ja ne znam, kad spavam da razmišljam da su mi udarali sa lokumom, bi poludo ovako, ja, koje bokse sam pobedio, ja, sa kim sam boksao, samo boks znam.